Dragi prijatelji, poštovaoci ove emisije, svi vi koji ovu emisiju pratite iz dana u dan, već ne samo ovih 190 emisija koliko ih je bilo ove sezone, već... I 300 od prošle. I onih 300 od prošle. Desila se jedna stvar koju ne možemo da ostavimo tako, eto... Da prođemo pored toga kao ništa nije bilo. Da prođe neopaženo, nego moramo da je prokomentarišemo i hoćemo zajedno ti i ja, nego je poenta cele priče da ćemo to uraditi kada budemo... Mislim, pokušavamo da uspostavimo vezu sa jednom osobom da bi nam ona kvalitetno odgovorila na pitanja koje ste vi postavili u komentarima na Instagramu. Dok se to ne desi, pitali smo vas, dakle, Candy, šta da možete, miljeni, da se potpišete na gips, šta biste napisali? I rekli smo samo kreativno na našoj Instagram stranici red donja crta pitam za druga. Kaže neko, dođi sebi dok još imaš kome. Brate, ono, to je baš dugačko za... Da, mnogo je to za potpis. Da. Nemaš ti toliko vremena, evo ti još jedno dugačko kaže, više sreće drugi put. Da, i to je neko čak i rekao u emisiji pre dva dana, ne sviđa mi se jer onda znači da nešto vi tu kopirate. Idemo dalje. Zajebana niš lika. Ne vidim pojentu. Da. Da. Ovo sljedeće mi se dopada, jel ga vidiš tu, to je... Izlazim iz WC-a. Da. Da, kaže, izlazim iz WC-a, razočaran... Grdno od sve muke, ja sam samo... E, ali ne ide tako, ja bih ovo, recimo, imalo bi moj amin, ali da ide kako treba da ide. Ide, izlazim iz klonja, razočaran, grdno, hteo sam da njamke, ja samo da, sam... Da, samo da. Dakle, to, ovo, ja ne znam ni da li da čitam. Ima jedna dobra, piše kaktus. Da, da, vidim. Pa, ima neke logike, jer to je noga, na nogu ide štikla, a štikla je ubola zolu, a kaktus bode. Ali vidi. Kaktus bode. Sve je povezano. Znaš šta kažeš ti umjetnicima ono kad izlaze na scenu? Polomi nogu. Polomi. Miljana je umjetnica, umjetnica mora biti zdrava. Sve u istom trenutku se dešava. Ništa nije slučajno. Druže, ti si moj... Znaš, jesi gledao nekad neki film sa, ne znam, Bruce Lee-em? Da. Znaš onaj moment kad Bruce Lee ono uradi ono... I kao slomi sve. To si ti uradio s mojim mozgom sad. Udari tu, ali polomi tamo. Ti si uradio to s mojim mozgom sad, brate. Znači, slomi nogu, umetnica mora biti zdrava, Miljana... Bog. Imamo jedan komentar, pokušavamo da dobijemo vezu, nadamo se da smo uspjeli. Ja ću pročitati šta piše. Kaže ovako. Dajte vidite sa Željkom da ovaj sa bradom, ne znam mu ni pravo ime, upitam za drugs, drugs na engleskom, znači sad je možda i jasno što ovaj čovjek ovo piše, sedne na nameštaj, kao ono kisela i vino, kao i svi, a ne on, kompleksaš, što za ovim pultom, kao on je jako brijan. Pa da znaš da nisam, brate. Jer dok sam bio bolestan, nisam mogao čak ni da se izbrijem, ako me razumeš. Da. I sad je nekako prošlo vreme i dalje. A pri tome ne misliš na brad? Da, nije ni bitno. Uglavnom, on je jako brijan. Stalno daje suvišne komentare. I ovom drugom dobrom dečku. Aha, onda je tu kraj. Ili tražite namjerno i vi da imate pult, a ne on, a vi sedite. Baš je glupo. Znači, poenta cijele priče je da kao svi imamo pult. Kao da je svaki dan redaljka. Da. I kao da ste svi operisali kičmu. Ali ovaj čovjek ili žena je u pravu, Kenti. To je možda neka podsvesna stvar. To mi je neko rekao, sjećaš se u Zadruzi kad smo bili, ja sam uvijek bio tamo kod onog stuba, sjećaš se? Sjećam se. Imao stolicu i sedeo tu. I onda mi je neko rekao, kaže, druže, ti psihički nisi dobro, ti si hteo da se odvojiš, šalim se, nije mi rekao da nisam dobro, rekao mi da sam sjajno, ali kaže, ti psihički si hteo da se tamo odvojiš, da se ne asociraš, da bi mogao da posmatraš i ovo i ono, ja rekao, kao da ja znam šta mi je priča. Ali ovo je bilo... To je posvijest. Ovo je bilo uvredljivo. Tako da, gospodine, nadam se da gledate, mi smo pozvali Željka. Čekamo Željka se javi, naravno, Željko Mitrović na telefonu potencijalno. Kao da nema preča posla da napravi tipa 2-3 drona ili ugasi požar negdje ili završi rat u Ukrajini. Čekamo Željka se javi. Ili pošalje... cijelu Tiršovu na zimovanje. Znaš, možda nam se javi.
Mislim da, ipak. Definitivno Željko ima pametnija posla nego da se javi. Možda vozi sad ono jedro po Parizu. Možda vozi na Slavi neki novi da. Karting, ovaj bre, kako zove, onaj... Nešto što mi dobro, hvala, ne moramo više Željka maltetirati. Možda gleda neki klip, možda gleda nas na ovaj uživo i onda mi sad kad ga zovemo prekidamo mu zvuk. Batali. To je to. Veliki pozdrav za Željka. Hvala mu na svemu. Divan čovjek što se tiče pulta. Gospodine, pogledajte unazad jedno 20-30 emisija, ne znam šta bih vam rekao. E, tako, dobro. Šaljite i dalje vaše komentare. Šta biste vi da imate priliku Miljani da se potpišete na Gips napisali? Red, donja crta, pitam za druga. Najkreativniji, možda nešto dobiju, a to sigurno nije ovaj šešir, ja ne znam čiji je, uzeo sam ga iz garderobe. Pa, možda od Milice Kemes. Da, možda ćemo saznati do kraja večera čijeka. Ako dobije vaške, saznat ćemo čije. Idemo na naredni pregled dana.